vidimo šta je. Ćao. Ćao, Dusi. Ćao. Ćao, Neša. Ćao. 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 Gde apel? Živa je zdrave. Kod koga je? Kod Martina. Ćao. Ćao, moj drugarec. Ćao, vrate. Ćao, je bre, si normalno. Ćao, vrate. Ćao, Nešo. Ćao. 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 Ćao, brate. Ćao. Ćao. Brat, poštovanje. Dobro, dobro. Dobro, dobro, super. Idemo jako. Ćao, brate, gde si? Ćao. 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 Dosadno, šarila sam se. Su se pozdravili, jesmo ništa. Ćao. Ćao, Kinezi. Ćao, brate, dobrodošao. Ja to malo, dobrodošao, brate. Ćao. Čekaj, ovo. Uđi unutra. Teror kreće. Što si ušao? Sram te bilo. Što si ušao? Prvo ti kažu, daj mi cigaru. Prvo, sram te bilo. Šta nisi ponao jednu kutiju? Kome da se izvinim i zašto? Anđeli da se izviniš. Ja da se izvinim. Odmah. Zašto? Odmah. Što kupaš farmerke? Sram te bilo. Što kupaš farmerke? Sram te bilo. Što kupaš farmerke? Pričat ćemo o tome. Ne, da pričamo o farmerke. Uzi moje cigare sa stole dođi. Evo ti Aleks, pričaj sa njom. Pa ona je rekla. Ma sram te bilo. Uzi cigare sa stole, crni. Vodi je kući. Gde su cigare, ja samo. Evo je cigare. Evo Jelena ulazi sam. Ne, uzi moju kutiju dođi. Čekaj, bre. Aha, imam napad. Ne, neću da čekam. Čekat ćeš, šta ćeš da čekaš? Ima neko upaljač, ja se izvinjam, ja sam novo. Imam ja! Hvala. Idem prvo po torturu, pa se vidimo posle. Ćao. Sedi. Prvo da se izviniš. Ne pada mi na pamet. Ne pada ti? Ne pada mi na pamet. Dobro, što se druži s tobom? Što bleji s tobom? Neću ništa. Što pije s tobom? Sad neću ništa. Što dovode kurve? Sad neću ništa ti priču. Pa ne moraš ništa mi priču, meni ništa ni ne zanima. Ništa ni ne zanima. Šta to liči? Sram te bilo. Jer stvarno misliš, šta si ti istudirao? Tvoje ime, šalim se, broj, 11. Sram te bilo, pljuješ jedinu devojku koja je tu za tebe. Veličaš tamo... Po čemu je sa mnom? Ajde bre, beš. Po čemu je uz mene? Beš. Ja pričamo od tebi o meni, šta radiš ti s mojim dvaricama bre? Što si ušao, pa šta da ti pružam? Što si ušao, objasni mi. Pa evo da izblejem, šta? Da izbleješ, meni stres na maks kreće sad. Ja se sprdalaš dosadno mi, dosadno mi. Mi? Ovoliko mi dosadno da nije. Više ti nije dosadno. Jesi ti rekla da ne ulaziš, jesi mi rekla da nećeš, hoću tako ja ne kažem to. Smešano mi je sad, sutra nam već neće biti smešno. Čemu ovaj stres? Hoćeš da se svađaš ili ćeš ovaj? Ne, čemu ovaj stres? Hoćeš da se svađaš. Zašto moram da prolazim opušta zove? Hoćeš da se svađaš ili? Da, hoću da se svađam. Što moram da prolazim opušta zove? Ne, više, ja neću se svađam, ja sam došao da budem opušta. A ti si tako dan i po, ja tebe ne previše dobro poznajem. Ne poznaj. Ja sam već od sutra u paklu. Znaš šta je poenta? Što ti mene, ne poznaješ. Ja ne, druže, ne poznaješ me. Veruj mi. Ne poznaješ me. Razumiješ? To možda pričaš ovim debilima ovde. Pa ne poznaješ me, te bra, svaki dan me napušavaš odavde. Pa naravno, za napušavanje si. Zašto? Šta radiš ti napolju? S kim bleješ, bre, ti? Sa April, što? Kako se pasimo sad? Pa s kim bleješ? Za to ti hvala, za ovo ostalo katastrofa. Imaš ti svoje drugove, imaš ti svoje drugarice, gde su ti nesilne drugarice koje si pominjao? Kako ti odavde znaš s kim ja blejem? Ne ti blejem, zato što meni ulaze ljudi, ja znam da ti blejem sa mojim prijateljima. Aha, svaki dan, samo tvoj. Iz kog razloga? Samo tvoj prijatelj. Iz kog razloga? Pa ja znam s kim si koji... Što te stavi Anđelin rođendan? Boli me koji... S Majom Marinković i da ne kažem s kim. Anđelin rođendan smo slavili gde se slavio Anđelin. U restoranu, pa onda kod tebe kući. Šta radite vi kod tebe kući? Vidiš, ja sam borao zbog Aprilu kući, da. Pa ti ide kući sa svojim... Ona je sa dečkom svojim bila, ne sama. Pa kada veze njen dečko ima? Pričam ti o činjenicama. Ne mogu ti pričati. Nenade, ako smo raskinuli, ne družiš se s mojim prijateljima, ne družiš se s mojim prijateljicama. Stvarno? Da, najstvarnije. Ja ću te zanimati. Hoćeš da mi skuvaš ti kafu? Hoću, sa otrovom. Da, znao sam, znaš da sam to znao. Verujem. Kako tako za dobrodošlicu? Možda imamo neku normalnu komunikaciju. Ne možemo kad si mi ispljivo u studiju, ja te osjetim. Ja pružanje tvoje ruke i tvoj pogled osjetim. Dovoljno. Ko, ja? Nije. Ma nisi mi skuvala kafu, brate. Čemu priča? Priča sa mnom. Priča s tri čoveka. Čemu si još priča? Nisi ni pio. A ne pio s mlekom, brate. Dobro, mogu se da uzmeš ti baš bez mleka, ne razumiješ? Ti da mi napraviš. Nema soli, napravi. Ja, brate, dobrodošlica. Dobrodošlicu mu spremio. Pa ko će da mi napravi, šta? Spremio ovaj čovjek za dobrodošlicu. A realno, budi realno, ko će da mi napravi? Hoće da je Lila mi napravi?
Ajde. Ja hoću, ali sa otrom. Hoće ona da mi napravi? Ne, ja ne. Hoće, a, vidite na mene. Deki. Ne. Može Alex da ti napravi još da si bljesni, onda sedem ujutro išu puštiš, eto. Samo, evo nek ti napravi Alex ili MC Alex ili... Ću ti pustiti nešto da čuješ da znaš koliko opet greš. Zašto? Za to isto. Za Miricu? Da. I te kako, napadaš bez veze devojku? Da, moram otići, reklam, pitanje mi je da li si neko pisao poruku šta. Mogu ja da kažem... Pa meni je bilo u glavi da si ti objavio. Mogu ja, brate, da kažem šta hoću napraviti. A šta si pričao? Za koga? Za bilo šta. A šta te briga? Šta ti je, bre? Odgovori. Sebi? Neću, odgovori. Pa, frka mi malo da me dobije Martina, čim sam došao. Sebi, ovdje. I ako može kafa, bez rezanje. Ti napravim kafa? Da, jeb. Isto tako zna da će svako će ovdje pokazati svoje lice kafa. Ja mislim da će se ti opet pomjeriti. Iskreno, nema se ljudiš. Vidiš o čemu ti pričam, ja se ne možeš. Ne, neću zbog toga, ja ne mogu to. Al, Tara, ti si bila sreća kad je on ušao. Izgledala si tako i... A šta da radim? Izgledala si kao da ti bravo, nema šta reći. Ja sam ti rekao. Izgledala da poligaš sve, da kažeš nije mi bilo baš ovoliko dosadno. Odmah sam ti to rekao za svoj. Boš ti izgledala... Razarila si se i ja. Pa šta da radim? Sporite da vas je šta, aj molite. Znaš li kako reaguje neko kad mu neko uđe ko mu ne prija? A kako se ljudi ponašaju ovde? Znaš li, ja imam to neko opravdanje u svojoj glavi za njega. On ovako primjeri napolje, ovako bude normalan. Jedan dan. Evo vidjet ćemo da ćemo. Ode sede sa sestrom, ruča, vrati se, bude radila. Ali oni normalno dva dana. Ja nikad se neću vjeru, evo to je to. Idemo na more, idemo ovo, idemo ono, pa zna ne krek. Ali nije prirodno da ga ostaviš na početku veze sa tvojim tatom kojeg ne zna i da odeš. Na početku veze? Pa da, bili ste na početku veze.